moramo da završimo saradnju sa Haškim tribunalom i to je jedini politički uslov za članstvo u Evropskoj uniji. Nema odustajanja. I uprkos preprekama, nema mesta neverici, skepticizmu i malodušnosti. Srbiji je potreban novi impuls i mi ćemo sa novom energijom u sebi uspeti, jer je ovaj narod imao snage da prebrodi sve prepreke uvek kada je bilo jasne svesti o cilju, kada je bilo jedinstva, ozbiljnosti, pristojnosti i rada.